35 godina je prošlo od pogibije sedmočlane srpske posade koja je u humanitarnoj misiji nosila pomoć u lekovima i hrani za jermenski narod koji je zadesio razorni zemljotres. Svake godine venci se polažu i odaje se počast kod spomenika koji je u znak zahvalnosti i sećanja u Novi Sad poslat iz Jermenije. Naša zemlja, a i mi u Novom Sadu, uvek ćemo pamtiti ove plemenite ljude i mislim da jedan simbol sećanja upravo je ovaj spomenik koji je u znak jermensko-srpskog prijateljstva došao donet iz Jermenije i postavljen na mesto gde je nekad bila jermenska crkva. Ove godine zajedno sa predstavnicima grada, ambasade Jermenije i Vojske Srbije poštu hrabrim pilotima odao i Miloš Mićić, čiji je deda Milan stradao u ovoj humanitarnoj misiji. Meni je jednostavno drago što je moj deda pomagao ljudima u Jermeniji kojima je trebala pomoć nikako da. Jedino što mi je žao što ga nikad nisam upoznao, ali kad slušam njegova dela, što je radio, da je jednostavno pomagao drugim ljudima, to mi jednostavno čini srećnim. Venac u znak zahvalnosti na požrtvovanju i pomoći u ime jermenskog naroda i države ove godine položio je VD otpravnika poslova ambasade Jermenije. Narod Jermenije kao i posebno ljudi iz grada Spitaka, gde je bio epicentar tog tragičnog velikog zemljotresa, pre 35 godina su večno zahvalni, a porodicama stradalih pilota još jednom izražavamo najdublje saučešće. Kako je za našu televiziju rekao, prijateljstvo Jermenije i Srbije će se negovati u budućnosti, a iskreno se nada da će se i saradnja Novog Sada i Jerevana produbiti. Danas na godišnicu pogibije 7 pripadnika srpskog vazduhoplovstva. Na mestu njihove pogibije održana je centralna ceremonija odavanja pošte koje je prisustvovao i ambasador Jermenije.